specijalna emisija, Fine Art Studio, kod Riota Nemeze. U ovom slučaju nisam ja, nisu oni kod mene Nemeze, nego sam ja kod njih. Imam dva gosta, to jest ja sam jedini gost, oni su domaćini. Ajde domaćini, uđite, imamo tu Stojkovića, imamo tu Spasova, brata Bugarina. Ajmo dečaci. Bravo, te. Ko došao? Bolje te našao. Bolje te snašao. Dečaci, čuo sam da ste filmmakeri, fotografi. Neki od nas. Da pravite pare od Vranja, je li to istina? Može se reći. Aha, dobro, ništa, ajde ovako, kaži mi, brate, predstavi se ljudima koji prate emisiju. Ja sam došao ovde kod vas, to je presedan nad presedanima da ja dođem kod vas ovde i da objasnimo gledalcima da sam ja ovde došao kod vas zato što ste vi mene zvali u goste, da vi mene pitate neke stvari korisne, lepe, pametne, da čujete nešto, da vam dam neki savet, da date vi meni neki savet. I tako te stvari, ja bih volao da se predstavite prvo ljudima, da saznaju ko ste, šta ste, odakle ste, šta ste završili, koje škole, ti si završio neke ozbiljne škole, akademije i to za kamere, to je interesantno da ljudi čuju. Ti nisi završio ništa, a praviš pare, to je još interesantnije. Ovako, ja sam Uroš Stojković, rođen sam u Pirotu. Slobodno možeš tamo da gledaš u kameru, Ja sam iz Pirota inače. Piroćanac? Piroćanac, Le, brate! Živim ovde u Vranju. Fotograf sam inače, imam 26 godina. Opa. Dobro. Pričaj ti, nemoj... Fotografijom se bavim jedno, možda od nekih 5-6 godina. Dobro, znači ti si počeo s 20 godina? Otprilike. Dobro, cijep. 2 godine možda, živim od toga da... Dobro, praviš pare, dobro. Pravim pare. To ti je da kažeš kao profesionalno, kad neko kaže ja se profesionalno time bavim, to znači da ti praviš pare i da živiš od toga. Tako je, i da je to tebi primarni izvor prihoda. Naravno. Pa jednog godinu dana sam radio ono što kažeš, pravio sam pare za drugog. Dobro, dobro. To smo svi radili, realno. Da, sada smo okupili ekipu i sada... I počeli ste nešto novo, počeli ste Fine Art Studio. To je taj. Fine Art. Super. Kolega? To je to. Kolega? Pa ništa, za mene si već rekao, brat Bugarin, rođen sam tu. Draganče, da. Ne mogu ovog Radoša Bajića mrzim zbog sina Dragana, to sam ti već rekao. Dobro. Rođen sam u Vranju, 92. godište, oženjen. Čekaj, rođen si u Vranju kako si Bugarin? Pa moji su se doselili tu. Deda napravio kuću 70 neke, radio u Libiju i to je to. Dobro. To je to. Srednja škola ovde, faks Bugarska, jer ovde da upadneš na neki ozbiljan fakultet ovde u Srbiji je malo teže. Nisam ni pokušavao. Išao sam tamo da studiram neke jezike, ali igrom slučaja upadnem na Akademiju umetnosti. Odsek kamera. Vrh. Prve 2 godine sam morao da radim sve sam jer me niko ništa nije razumeo, znači radim sam i snimam i režiju i montažu. Čekaj, misliš kako niko nije razume? Niko nije razume tvoj jezik? Pa gore dole, da, i s druge strane sve su to ljudi koji su bili na neke umetničke škole već u srednjoj školi. Hoćemo odmah, a? Ajde, malo, slobodno da ti bolje ide jezik. Kako jezik? Elem. Prve 2 godine tamo, mene nisu me shvatali ozbiljno da sam ja neki, filmmaker, nešto. Da si umetnik? Da sam ja umetnik, da. Outsider si, bukvalno. Da, bukvalno. I onda sam ja tamo prve korake krenuo, premijer, kamera, neka Panasonic velika, filmska, televizijska. I uvijek sam bio onako na stranu, dok su ostale kolege onako, da kažemo, bile proguravane i sve to. Ali posle toga, 3. i 4. godina već bilo drugačije, kad smo krenuli da radimo one igrane filmove i onda je sve to došlo na svoje. Pauzu sam napravio 2-3 godine, nisam radio ništa što se tiče filma, kamere, montaža, ništa. Što si radio, ugradio si klime? Ne, brate, štamparija, lubenice i sezonski poslove. Trebao sam da vozim kamion u Nemačku i onda sam... Uleteo u film. Uleteo sam u ovo, da, mislim, vratio sam se u sve. Dobro, super, pa te završio si faks, to nije mala stvar. I red bi bio da znaš kameru i da se time baviš. Nalazi se. Znaš, postoje ljudi koji su, sigurno kao što su i on i ja i još brdo ljudi koji bi volili da su to upisali, ali možda nisu bili mogu nisu imali pare da plati, jednostavno trebali neka veza i nešto i skalepali su pare, kupili neku kameru i krenuli da rade, i sad su uspješni, znaš. Ne, ja sam ovo sasvim slučajno upao, mislim, realno kad pogledaš, odeš da studiraš neke jezike, engleski mi je bio primarno i upadnem, pošto tamo nije prijemnika ovde.
tamo za strance, primni malo drugačiji, spremaš 2 predmeta i onda kao ovde u srednjoj školi. Gde upadneš, tu si. to? Ja sam upao i to je bilo to. Dobro. Ali volim taj posao, volim što radim taj posao, živim od tog posla i... Dobro, pa rete, to je najbitnije, znači... Da. Znači, bilo bi glupo da ti je to neki sekundarni posao, ti je neki hobi i ti kao ono, sebe smatraš nekim filmmakerom ili fotografom. Da. Mislim, sve ovo što sad radimo i to je sve bila, Jasno, kažemo, neka ideja za možda neko vreme za 5-6 meseci. Ja ono kad sam ti pisao bilo je Badnje veče i bilo je Hristos se rodi i ti si rekao dolazim na emisiju da radim, ja sam bio u fazonu ne, brate, ne. Da, ušli smo u neku priču, nešto kamere bili, pitao si me bio nešto. Da. I upali smo u priču i ta se ja bi izbacio solo emisiju i onda smo ono kao, brate, dolazimo, pričamo. Ti si mi bio pitao nešto, ja sam ti rekao, brate, slušaj, rekao, ovo su dobra pitanja, ajde stavimo ovo za... Da. Za kad dođem. Naravno, ali nisam verovao da će to da bude sad, znači bukvalno, ko je danas, 13, 5 dana posle razgovora. Dobro, jasno. Dobro, ništa, kaži mi ovako, vas dvoje ste u ekipi, imate Fine Art Studio ovde i imate još treći lik, ali on nije sa nama. Nije sa nama trenutno, naš treći kolega je Stefan Stojanović, isto iz Vranja. Dobro. Ja snimam i radim video edit. I dobro, montažu. On radi fotografiju. Ti fotkaš? Fotkam i obrada fotografije, naravno. Počeo je da vozi dron, ovaj naš treći kolega je multipraktik. On radi i video i fotografiju. Ide po kafe i... Dobro, idemo svi po kafe, ali on snima, slika i vozi dron. Znači ono... Da, rekao si mi da ima i neki oldtimeri to isto da ovde radite. Da. Nisam znao da ti ima u Duvanju, realno. Ima par oldtimera, trenutno su u fazi pripreme za neke dalje. To je ozbiljna stvar, znači tu može ozbiljna lova, da se ozbiljna priča, ne samo lova. Znači to su automobili. Pa taj naš treći kolega koji slika, snima i vozi dron, jednostavno voli oldtimere i onda on prati oglase, prati tu. Dobro, to je super. I samo ih kupuje. To je dobra stvar. Ojadi nekog starca, da mu 400-500 evra i onda uloži 5.000 u toga. I uzme oldtimer i proda ga za 20.000. Dobro, pazi, znaš što je bitno? Bitno je poslije mnogo da vas troje znate da taj oldtimer nekom prodate i da ponudite. Mi ga prodamo samo zbog fotografije. Mislim, kad kažem prodavanje na fotke, mislim, za svadbe, na to mislim. Znači da imate neku ciljnu grupu vašu, znači, koja vas zove da fotkate svadbu, na primjer, hoću fotku sve ludilo, hoću da me vodite tu, ti kažeš, slušaj, imamo za tebe to, jel hoćete, to je naša ekipa, naša produkcija, sve, nema da brineš ništa, to mi je vrh. Da se to lepo nauči. Da se nauči, odlično, super. To je dobro, zato što smo trojice i onda svako nešto smisli, dogovori se, ima neku, nešto u glavi, neki cilj, evo recimo taj kolega treći, niko od nas dvojice ne razmišlja za tog oldtimera, a on samo nađe i kaže evo uzeo. To je super. Da, to je super. I pokrivamo se tako. Pa dobro, što kažu, 3 glave su pametnije. Znači, jedan će da radi financije, jedan će da bude kreativan, jedan će da zavodi red. Tako, 3 glave su pametnije od jedne. Dobro. Ajde vidimo opremu, ajdemo, čime radite, šta radite, kako radite, koliko dugo postoji firma? Firma postoji negde možda nekih skoro 2 godine. 2 godine, znači Fine Art Studio 2 godine. Fine Art 2, da, 2 godine. Dobro, a pre toga ste radili bili za neki drugi, kako izgleda to kad radiš za drugi i onda kažeš, neću više s tom, fuck off, nigga, hoću radim sam. Kako to izgleda, je li to bolno ili bezbolno iskustvo? Pa po meni je iskreno bolno. Zašto bolno? Pa... Za koga je bolno, za tebe ili za njega? Za mene. Što za tebe? Pa zato što prodaješ svoje znanje za... Pa ne, pazi, to nije bolno, ti si napustio taj bol. Da, sad sam ga napustio. Ti si taj bol napustio, ti si rekao neće više tamo da me nešto boli, hoću sad da radim za sebe. Da. Znaš, nije bolno, to je čak i dobro, samo treba imati muda da i preći tu liniju da rizikaš, što je stvari rizik. Znači ti si tamo otprilike siguran da imaš 500, 600, 700 € mesečno, on te zove, mi će sve to, znaš, ugovoreno, cap, dođi i radimo ovde, ovako kad si sam, naš, frka ti je, treba imati muda za to. Treba imati, ali drugačije ipak kad si ti sam, kad imaš svoju ekipu, Jeste. Kad znaš šta želiš da ti... Da, niko te ne uslovljava ni nešto, naravno, tako je, da. Super. Za mene je bilo bolno, ja sam bio, pa realno, mislim, pričamo onako. Dobro, ja sam 2 godine. I treba da pričamo realno, pazi, ovo emisija gde se priča realno, znači neću da mi dođete ovde da mi prodajete muda za bubreg, namazat ću vas, realno, znači to je glupo, stvarno je glupo. Ja sam 2 godine radio tu jedan najstariji fotostudio u Vranju, došao sam kao neko koji će da radi, hoću, hvala. Došao sam da radim love story i neke takve stvari, kad sam video da... Čekaj, da kažemo šta je love story, možda ljudi ne znaju, love story je
Wedding highlights. Wedding highlights, da, nešto tako. Ajde, ja kao neko ko ima iskustva sa fakulteta i te neke stvari, došao sam u taj studio. Jezike. To love story. Da. Ljubavna priča. Došao sam da radim te neke stvari, tu sam dosta naučio stvarno i za mene je, ajde da kažemo, rad u toj firmi donelo dosta napretka. I onda sam vremenom, kad sam video da tamo ne mogu da postignem ono što želim, a to je da... Da napreduješ? Da napredujem. Dobro, može da se napreduje, ali ne može da bude moja zadnja. Ne može da bude ono, ja sam rešio da taj love story izgleda ovako, da ta muzika bude ta i to je to. Kad sam to video da ne može i kad sam malo ojačao, našli smo se ekipa... A u kom smislu si ojačao? Finansijski ili umetnički? Ni jedno ni drugo. Imam sad još 2 čoveka koji razmišljaju isto kao ja. Aha, znači ti si u stvari... Našao sam partnere za posao. Našao sam nekoga na koga mogu da se oslonim. Dobro. Lepo odgovor si dao, Mogu da se oslonim, znam šta će on da uradi. Kad bude video, kad bude fotka neka, znam da će on to da odradi kako treba. Da, veraš mu, da. Imaš poverenje u njega da ga pustiš da mu kažeš idi fotkaj tamo svadbu i nemamo da snimam i to je to, da ne misliš o njemu. Dobro, to je bitno. U suštini mi smo trojice i radimo samo jednu tezgu na dan, ne radimo... Najbolje, veruj mi, najbolje, znači to je... Ja se ježim kad vidim neki fotostudio ima po 15 svadbi dnevno. Zaposli si neke poluomladince, nepismene ljude, brate, šta očekuješ ti oni napravi? Šta očekuješ da napravi? Ludilo neko, Hollywood. Pare. Neće. Kvalitet sigurno neće. A to samo pare, brate, 20 evra dnevnici i ćao. Nema veze. Gluposti. Bolje da se samo vas troje ekipi radite jednu svadbu i da ta svadba bude Hollywood i da to naplatite, nego da radite neke šator varijante da se glupirate i da vas tamo tretiraju kao da ste čistačice, a ne kao da ste umetnici. Džabe radiš onda? Tačno. Džabe radiš? Da. Džabe si kupio kameru od 400 evra ko tebe tamo tretiraju kao da si, brate, došao si tu kao, ti, aj dođi vamo slikaj, povrati me, znaš. Mi smo imali situaciju, izlazimo iz crkve, radili smo neko krštenje ili venčanje, ne znam šta je bilo, i izlazimo i ona žena koja prosi, Romkinja, da ne nazovem drugačije, prilazi i onu kutiju kao daj neki dinar i onda vidi me da nosim kameru, kaže i vi ste kao ja. Znaš, prosvjeti smo, brate, ovde u Vranju. Mislim, realno, nažalost. Tako je bilo, tako je. Stvarno je tako bilo. I onda je bilo, brate, znači, ni cigani neće para od nas. Ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da verujem. To mora da promenite. Pa trudimo se. Znači, to morate da promenite, stvarno. Pa... Znaš kako, to može da promenite samo stavom. I kvalitetom. Zato si ti tu. Znači, samo kvalitetom. Znači, moraš da pokažeš, brate, da znaš znanje, da si pametan, da si bistar, da si oštar i da, brate, daš ljudima to što oni ne mogu ni da zamisle. Jer posle toga ti komanduješ. Kako? Kako? Zbog toga smo te zvali. Edukaciju. Jeste, zbog toga ste me zvali, ja to podržavam sve. Znači, najviše kvaliteto. Znači, pazi, ne treba ti oprema, ne treba tebi ultra mega giga gimbal. Samo ti treba ultra giga dobar mozak. Da misliš. U svakom trenutku, to ti je najbitnije. Da znaš šta ćeš da snimiš, kako ćeš šta da izvedeš. Znači, ne tražimo od tebe da ti izmanipulišeš i rasturiš Južnu Moravu na levu i na desnu stranu. Ne tražim to od tebe. Tražimo od tebe samo da misliš dok snimaš. Znači, moraš da znaš šta snimaš. Od tačke A do tačke B. Znači, ako si izveo mladnice na sredli vade, morate da znaš šta oni rade tamo. Tačno. Znači, oni moraju da znaju šta tamo rade. Znači, ako ih staviš na sredli vade i kažeš im, ok, ajde sad igrajte. I oni, ja, pa šta da igramo? Ti ne treba da im kažeš to. Treba da im kažeš, ljudi, stanite tu i volite se kao da ja nisam tu. Pa će vidite šta ćemo napraviti. I onda oni, i samo im kažeš, pališ dron i dereš se tamo, ajde ljubite se, volite se, i ti digneš dron i oni vidiš posle par minuta se opuste, brate, zam, izvozaš dron, pogledaš klip, oni, brate, izgledaju ko, brate, Kassandra, srećni i veseli. To ti treba. Moraš da ih ubedeš, ti njih moraš da ubediš da oni budu srećni i veseli. Prva, mnogo bitna stvar, ti na svadbi moraš da budeš senka. Tačno. Senka koja sve vidi. Znači, tvoj posao je da gde pogleda mlada, ti si to već snimio. Isto važi i za mlada žena. Da. Znači, ja to svima kažem, znači ljudi kad pregovaramo, ako istina kažem, slušajte ovako vam kažem, znači ja nisam snimatelj, nisam kamerman, ja sam vaša senka, ja idem pored vas, gde vi pogledate, ja sam to snimio. Vi mene ne pitate ništa, samo dođeš i kažeš mi, Rio, ovo mi je bitno, ako si snimio, super, ako nisi snimio, molim te dio. Ovo mi treba.
I to je to. To je njen posao tebi kaže. Na tebi je da ti snimiš ovu Coca-Cola i ovu čašu najbolje kako znaš imaš. Da. Znači, to je cijela matematika. Znači, cijela matematika. Moraš da ubediš ljude da se oni vole. Znači, i to ćeš da ih ubediš tako što ćeš ti da pokažeš da ti voliš to što radiš. Da, to je tačno. Znači, ti možeš da pokažeš tu da ti voliš to što radiš. Ja kad snimam nešto, neku ludilo, ja se bradim kao malo dete, oni ljudi srećni zbog mene. Ja sanjam, sve što radim sanjam. To ti kažem. Evo, za ovu emisiju, rekao sam ti malo pre, kad smo se dogovorili da dođeš, to je bilo popodne neko, ne mogu da se setim, možda ne Božić, nego posle nešto. Jeste, da. Par dana i onda smo se dogovorili, ti kažeš dolazimo u Vranje, ja sam te zvao prvo da dođeš na neko prase ili jagnje, bez emisije i ti si rekao dolazim, snimamo emisiju i ja sam se, bila je neka popodnevna dremka i ja sanjam emisiju, sanjam ovo, jebi ga. Ti si rođen mene, Ne, ali Pričam s njim. Nisam mogao pričam s njim. Stvarno, mislim ne samo ovo, nego kad radim neki, recimo kad radimo reklame, kad radimo reklame, ja, brate, dok ne vidim u glavu, ja ne mogu da radim. Možeš da vizualizuješ to sve, brate, lepo, da ako treba da nacrtaš, vidio si kod mene, ja, brate, za neke bitne reklame, u stvari ne za neke, za sve malo jače projekte, gde mislim da moram gde mora da iz mene da izađe sva energija kosmička koja postoji, ja nacrtam, brate, ja spavam, ja mirujem, meditiram, da vidim da izvučem šta mogu iz toga, brate. Ako treba spavam sa tim produktom ispod jastuka, samo da mi dođe nešto. I onda mi dođe, kad se najmanje nadam, onda mi dođe. I onda uzmem nacrtam story, sve ispišem, pa pustim u mori, pa onda pogledam, pa ovo izbrišem, pa ovo dodam i tako. Znači, ako treba crti, to je jedna ako treba poučavaj. Da, to je jedna od stvari koju sam teo da te pitam, pošto ti si kod nas ovde na goste, a mi moramo te pitamo, mislim moramo, takva ideja da mi te pitamo za neke savjete. Za te neke reklame, pošto mi radimo ovde korporativne filmove, mislim to je malo... I ja to isto radim. Znamo. To. To je malo složeniji vid reklame. Jeste. I onda kako da mi to ljudima objasnimo, zašto je to za njih dobro, kako da to uradimo, da ne znam, da li da im crtam storyboard, da li da im pišem scenariju, šta da radim ja da... Pazi, imaš kombinaciju da radiš scenariju, ali da radiš scenariju u vidu sinopsisa. To ti je jedna strana. Znači, ti njima radiš scenariju detaljno, znači, ta čaša stoji tu, ta čaša tu, nego opisat ćeš im 3 čoveka sede za stolom, 2 pije Coca-Colu i 1 pije rakiju. Znači, to je taj vid reklame, znači, ne daješ im sve, da oni ne bi to iskoristili ili jednostavno rekli, ovo je super, uzit ćemo. Već sam imao takvo iskustvo zbog toga. Znači, to se radi tako što ti spremiš ugovor, imaš, brate, ugovor o privatnosti, znači, sve to što oni pročitaju, oni potpišu da je to tvoje vlasništvo i da to staje samo ići tebe i njih. I kad uđete dalje u posao, ti imaš ugovor, ti si izvođač radova, tvoja firma, Fine Art Studio izvođač radova, oni imaju čoveka koji je nadređeni, njihov čovek koji nadgleda projekat i to je to. Ti samo s njim ne komuniciraš ni sa čistačicom, ni sa spremačicom, ni sa direktorom, ne znaš kim, samo s tim likom koji je potpisao. Ako si pričao sa direktorom, i direktor to potpiše, njega zoveš. Da. Briga te šta će da kaže Marko, Rajko, Trajko. Ovde piše da si ti nadležan čoveče. To je to. Znaš, koliko si imao ljudi koji su mi se javili, znaš da nam snimaš, ja držim neke kapije tamo, pravi nešto, dođeš snimiš, važi, nije problem, pošaljite i mene, pošću vam ugovor da vidite i scenar kako ti izgleda. Misliš da se javili nekad? Brate, takvi ljudi meni ne trebaju. A ne trebaju ni tebi. Imaju budale koje će to da rade, brate. Koji će da se biju posle s njima za 300 evra, treba svirati s nekim budalama za 300 evra, brate. Sam uložio ovde, bre, i pari, i vreme, i živci, i znanje, i sve, i da pustim da me neka budala tamo što pravi kapije zabava za 300 evra. Zabole me. Evo ti sine ugovor, brate, potpiši, dole lepo piše, za svaki problem nadležan je sud u Kragujevcu. Znaš kako prpaju, brate, ti koji imaju prpu od takvih stvari. I kad se ne jave, brate, sad ti se jave, brate, gospoda. Znači, kako se ti postaviš, tako takvi će ti dolaze. A ja ne treba dolazim kod tebe u grad, jer ti ovde već imaš. Da. Ti si rio to ovde kod tebe. Ja sam kod mene. Da. Znači, to ti je to. Znači, moraš jednostavno da radiš tu veštinu brate, objasniš ljudima. Znači, to je mnogo bitno, da objasniš ljudima kako stoje stvari. Da si ti tatamata za film, da su oni tatamata, brate, da motaju cigare, da prave velimenke, da spremaju pitu. Samo kažeš, sine, slušaj, ti znaš da spremaš pitu, samo ti to spremaj, ništa nemoj brineš za mene, znam ja što treba da radim. To je rečenica koju kažem posle 15 sekundi šta god da snimam, jer si misle da sve znaju. Mi imamo taj problem isto. Svi su, brate, i molari, i zidari, i zubari, i hiruzi, i alatničari, i astronauti, svi sve znaju. Svi sve znaju, niko ništa ne zna. I svako kad pogreši, krivi neko drugi.
Ti si kriv, ti si pogrešio, brate, ja sam te zvao kako? Tako je. Znači, to ti je to. Znači, samo jednostavno veština da se razvije, da si ima dobra komunikacija. Znači, jednostavno, to što ti kažeš, to mora da ima težinu. Znači, mora da ima težinu. Da, kao što si rekao malo pre, te pare koje tražimo mora da ispoštujemo kvalitetom. Hvala. Sad... Čak traži manje. Znači, čak ako zna kao, brate, ovi su dobri, tražit će im 3 soma. Kaže, nije problem, napravit ćemo za 2. Samo dajte da mi to odradimo kako mi mislimo da treba. Iskoristit ćemo vaše, dajte da bacimo naše. To je ona priča što sam ti malo prepokazivao. I onda mu daš i onda mu kaže, brate, svaka čast, Rasumić. Ne zaboravlja. Taj lik to ne zaboravlja, nego da zove opet. Nego će sliči puta zove za neko čudo od 15 sekundi pa će ti kaže, evo ti 2 soma, nije problem nikakav. Verujem da će to da bude dobro. To ti to. Tačno. To ti to. I druga stvar, ono što si rekao malo pre, mislim danas, ne znam kad već bili smo gde se nismo bili, kaži mi, klijent koji se vraća je najbolji klijent, to si rekao danas, kad smo pričali nešto. Jeste. E sad, da li Njemu moraš više da daš nego on tebi, da znaš. To sam teo. To je tvoja dužnost. Da. Imamo par firmi tu negde u Vranju gde nam kreće neka saradnja. Znači, damo mu na početku za manje pare. Da, i sljedeći put na što da radiš? Znači, razmišlja o tom klijentu i kaže, možda bi mogao tom klijentu da snimim nešto interesantno, ajde da razmislim malo, možda mogu nešto smisliti. I ti smišljaš, ne javljaš klijentu ništa. I onda iskucaš sinopsis, pozoveš tamo glavu neku Miro, kažeš Miro, imam nešto ti pusti na mail, razmišljam nešto o vama, imam neku dobru ideju za neku novu reklamu, prođite sinopsis pa mi se javite. Ti pustiš sinopsis, Miža će da odbije. Da. Nema šanse. Jer će onda vidi, vrati, ovi su ludi. Ovi ludi, ovi misle meni pod sada. Vidi, smislili mi reklamu. Hoću. Pogotovo kad je Mira u pitanju. Da, eto. Znači, moraš da misliš o klijentu, brate, ti rešavaš problem. Znači, bilo da je svadba, bilo da je korporativni video, ti rešavaš problem. Znači, tebi dođe Mada i kaže, ja hoću video. Hoću najjači video. Tvoj zadatak je to napraviš. Kako znaš i umeš? Da. Znači, ako treba da se skineš god, uđeš u potok. Jesam, radio sam. To nije moj problem, ja ulazi. Hoću da vidim Hollywood. Izmrzao sam, brate, ali radio sam, da. Mora tako se radi, ja sam to radio na početku isto, ono. I dan danas radim. Ne zbog njih, nego zbog mene, jer hoću ludilo kadar. Da. Hoću kadar koji sutra može da se proda. Da. Jer tebi je to najbitnije, ti ne živiš od tih para, brate, ti živiš od tog kadra. Da. Ti ćeš možda da uzmeš nekom 150.000 evra i kažeš neću više da radim, a ćeš da pukneš te pare posle 2 godine i onda više neće znati da radiš, brate. Jer se to vreme nisi edukovao. I onda će ljudi kažu, ma šta je pravi isto ko što je pravi 5 godina, brate. Nema pojma. Znači, non stop moraš da se edukuješ, da radiš, da napreduješ i kako budeš napredovao i radio, tako će da ti se sve otvara. Znači, i finansijski, i sa klijentima, i komunikacija, i ti ćeš da se zrevaš i mentalno, i fizički, kako god kreneš. Biće ti mnogo lakše. Sve će nekako da dođe prirodno. A to je to najbitnije, da bude prirodno i da bude spontano. Montaža je spontana delatnost. Da. Znači, ona mora spontano da ide. Znači, nema ništa da se sili, da se forsira. Znači, to jednostavno mora da ide samo iz klika u klika. Ja ne mogu da montiram kad nemam inspiraciju, to je ono... I ne treba. Ne mogu, brate, i kraj. Ne treba. Mene čekaju za salbu po mjesec dana. Čekaj, brate, ja ne mogu. Brate, zašto? To je ružno, brate, to ne razumem. Ne, mislim, pa ne sad. Pa ti lopatom montiraš tu svadbu, pa čekaj, to mora da traje mjesec dana. Stani, ne sad. Ne sad, izvini, ovo je loše sam krenuo. Kad sam bio da, kad sam radio za drugog, i tu su bile po 3, 4, 5 svadbe dnevno, znaš. Mislim, za vikend imaš 10 svadbe. Dobro, ti si radio jednu, ti si našao za jednu. Ja radim jednu video, ali radim... A montiraš sve ostale? Montiram sve, ali radim i love story za sve ostale. I onda jednostavno dođe trenutak i zbog toga, mislim, ne zato što nemam inspiraciju, nego što nemam vreme. Nema šanse. Pa ja kad snimim svadbu u nedelju, ja njima kažem, dobijate video u roku od 15 do 20 dana. To ti ono, 2 nedelje. No, 15 do 20 dana je super, to je... Znači, znaš da ja to spakujem posle 4-5 dana. Ma znam. I danas 7. i 8. dan. Jer ne mogu da pustim da se gomila. Jer ako se nagomila, to više nikad neće moći da se uradi. Treba da dođe korona da bi mogao da imaš godinu dana slobodno. Znači, pakuješ, brate, prvo, sve što kažeš klijentima i što im obećaš, to treba da radiš pre nego što im obećaš. Znači, ako si nekom rekao, bit će gotovo za 7 dana, odnesi im 5. dan, odnesi im 6. dan. Nemoj da bude 7. i nemoj da bude 8. Da. Odnesi im ranije.
Da oni vide da si ti provodio vreme u tome i da si ti radio na tome. Znači, ako treba 3 dana aktivno namontiraj, proizbliši da ga ne ubodiš. A ako odnesi 6 dana, nemoj ga pustiš da stoji. Nemoj da misliš kao ja sam završio, pa ono, ja ne znam kako namontirat ću. Nije gotovo. Tek kad namontiraš, meni je veći stres montaža nego da snimim. Jest. Meni je najveći stres muziku da nađem za video. Mislim, 50% vremena montaže mi je muzika. Dobro, ja nemam tih problema, ali... Ja imam, dok ne nađem muziku ne mogu da krenem. Ja prvo muziku tražim, pa onda montiram. I dok ne nađem ja muziku da mi odgovara, da vidim ja da će taj video da bude dobar, da legne, jer kad snimaš, pogotovo love story kad snimaš, onda ne znaš u kom pravcu će da ide sve to. Dobro, jeste. Znaš kako ja to radim, na primjer, ja snimim svadbu, sve ludilo to, i onda idem tražim muziku, i slušam muziku, i otprilike ono što sam snimio, znam da je pravim rezove, znam koji je tempo videa, brzina, tražim pesmu i kad odlučim da, ovo mi sviđa, ovo mi se uklapa na ono što sam snimio, slika mi se uklapa sa zvukom, to ću. I u 100% slučajeva bude dobro. A praviš li greške kao i mi? Pravim greške? Kao i mi. Koje greške? Mlada, koju pesmu želiš? Ne, dok u mene nema. To je greška najveća. Ja to rešavam, slušajte ovako. Ja biram muziku. Jer sam već uradio 200 wedding spotova gde sam ja birao muziku i nikad nije bio problem. Možete da mi kažete ako imate neku pesmu, da ja kažem, možda ja tu pesmu znam, pa kažem, super i može. Ja biram muziku. To je moj video, brate. Pre 2 godine bilo je dani i godine. Domaća muzika, ne znam, ne dolazi da mi da Bugatija da mi da. Ne zanima me, ne ubacujem domaću muziku uopšte, čovječe. I treba da znaš jednu stvar. Gospodje, ja nisam za vas. Imate ovdje lokal pored, slobodno, oni se bave time, njih pozovite. Puno pravo ti odbiješ. Da, naravno. Jer što bi ti radio svadbu nekom... Brate, malo... Što bi, izvinjavam se, što bi ti radio svadbu nekom, brate... Mi smo gosti. Čekaj, ti bi radio svadbu, brate, vodio bi ih na Bali i onda da ti ona kaže, ubaci mi, vodi me na Pale preko ledina. I šta, upropastio si video, zbog budale neke. Da. Zabolete, u krajnjem slučaju, spakuj njima to sa palama, ti za tebe ubaci drugu muziku i okači, ja sam i to radio. Ima su me ljudi koji su zahtevali njihovu muziku. I mi smo to radili. Znači, nije problem nikakav, ja njima dam njihov video, meni okačim, brate moj. Izabere meni muziku i to je to. Ali znaš kako, prvo namontiram moj, sa mojom muzikom, i onda im pošaljem, ako mi se odgovara, ok, nije problem nikakav, prepravit ćemo. Ako vidim da ne mogu da utičem, ako vidim da su oni, zabeđeni, tvrdo rešenje. Nije problem. Evo, s vašom muzikom, samo ću da nalepim muziku, da promenim par kadri, to je to. Neću se bavim s vama jer sam već izgubio vreme na vas. Da. To košta, brate. A znate da ja biram muziku. Znači imao sam slučajeve gde su ljudi rekli, daj neku pesmu koju god hoćeš, uklopit će se, znamo da je to dobro, jer su već videli. Znači, mnogo je bitno da imaš materijal da ljudi mogu da vide šta si radio. To je stvarno mnogo presudno. Znači, stvarno. To mnogo znači, da ljudi vide, da se ljudi osjete da si ti, brate, za njih. Znači, to je mnogo bitna stvar. Znači, ja zato radim malo svadbi. Imam 15 svadbi godišnje. Neko imam po 50. Da. Ne treba mi, brate, neću mnogo svadbi, hoću kvalitet. A ne kvantitet. Hoću skup kader, hoću Hollywood, brate, hoću da leti sve, da seva. Neću da radim svadbu da ljudi neće da odu negdje u prirodu da se snimaju. Ja to svadbu ne radim. Ja da provedem ceo dan, brate, u šatoru nekom, u nekoj hali. Neću, nemam od te svadbe ništa. Ja ću ti uzem 500 evra za to, šta, brate, ja tu svadbu ne mogu izreklamiram. Ispašće kao da ove godine nisam radio nijednu svadbu. I onda ću kao, vi nije radio nijednu svadbu, vidi, šta snima ovo, gde, šta je? Brate, hoću ludilo, hoću, brate, dvorice, hoću avione, hoću kamione, hoću Hollywood. Dajte da vidimo opremu što imate. Čime raspolažete? Hoćeš prvo? Ajde, prvo ja. Ajde. Imamo, za fotkanje koristim jedan D610 sa Sigmom 2405 Art. Ne znam da sam pijan ili sam umoran, ali ovo je teško. Teška, još me zglob boli, mogu ti kažem. Da, od novogodišnjeg šutinga. Da. Da, samo da kažemo ljudima da smo sad ovde u Fine Art Studio, ovo je njihov novogodišnji set, ovde su slikali porodice. Koliko ste imali porodice ove godine? Pa... Smete da kažete? Smemo, koliko ste? Oko 300. Oko 300 porodica. Vrh. Tako. Vrh, super. Šta ste uradili s tim parama? Koje ste napravili? Pa poslušali smo Ariota i uložili u opremu. Sve pare u Dafinu.
Tako treba. Tako treba. Bolje da ode u opremu nego da ode tamo na neke gluposti Tako. na koje ne treba. Ovo je ludilo. Od objektiva koristim evo, ovo je Rokinon? Samyang da. 14 mm cinema verzija. Za fotke, isto. Za fotke, za video. Manualni fokus video, isto. manualni fokus, cinema verzija. Vrh. 20-35, 2.8 Vrh. D. Ujebota, evo teško. Moj omiljeni, gleda? moj ljubimac, To jest moj ja ga ljubimac. zovem kralj wedding fotografije. O, dobro. Nikon 180, Ponovi opet da čuju, ponovi opet. Pokaži Slobodan ovako tamo. Ja. To je... kralj wedding fotografije. Nikon 180 mm 2.8. Ja prvi put sam upoznao sad čovjeka koji radi, koji slika sa 180 mm. Da mi posle pokažeš neku sliku, pokaži mi odmah sad neku fotku sa 180 mm, pokaži si mi danas ono dete bio. Daj mi da vidimo Telefon dete nije tu. Telefon ti nije tu. Bože me. Evo ti otvori moj telefon, pokaži mi, ajde. Pa evo bre, ja ću, ajde. Evo ti imaš ovdje poruke. Cap, imaš tu pri vrhu. Čuka slobodno. Poruke. Čekaj, ovako samo sekundu. Samo da uradimo nešto. 3, 2, 1, 3, 2, čekaj. Dobro bre. To je to, evo ti uđi. To. Evo, ako kamerova. To je 180 mm. To je 180 znači, to je mm. ovaj objektiv. Ću polomim ovaj Teško bre, pazi. Kod cepanka jebote. Znači idi bega jebote. Samo metal i staklo. I kaži ti meni koliko si ti odmakneš od tog deteta kad trebaš da slikaš tako nešto? Dosta. 30 metara. Što ja hvatam baš široke neke kadrove, hvatam Sa 180? sa 180. What the fuck, Nila? Koliko si daleko? Pa jedno možda nekad i 15-20 metara. Dobro, ja sam rekao 30, ali tu sam negdje. Pa zavisi. Zavisi od kadra. 180 mm znači 18 metara možda. Evo, Pa to je to, 1:10, da. Da vidim, bomba, polako moti to, bomba. Prebolesno, vrate, prebolesno. Kompresija pozadine nenormalna. Znači, slike izgledaju mnogo živo, mnogo dobro, mnogo. Baš sam zadovoljan sam. Znači, preozbiljno radiš, dobro budiš fotke. Stvarno dobro budiš. Kaži mi, ti si teo isto, ništa, vadi opremu i da diskutamo isto. Šta je ovo ovdje? Ovo je znači juče stigo Nikon Z6 sa 50 mm 1.8 Bombastik. G sa adapterom naravno. Bomba. Uf, što volim ove lake kamere. Miriše na novo još. Prelepo. A ste probali kako rade? Jesmo, super je. Šta? Slow motion je ekstra. Digitalan. Full HD 120 frame-a, 4K 30 frame-a. Znaš šta je 120 frame-a, brate, za gimbal i za wedding? Znam. Kuku leve mene. Mislim, jedva čekam da vidim, ali znam. Znači, samo zamisli 120 mm wide, gimbal ruku, nisko i trčiš oko njih. Sad će hejteri kažu niko nije za video. Brate, šta, pa ova kamera je za to i napravljena. Tako je. Ona ima čak eksterno radi RAV video. Da. Bomba. Znam kameru bolesno, ona ima neki adapter ovdje u djelu. Da. Bilo je pitanje da... Da. Znači ovo ste kupili od keša, od familija, a? Da. Dobro, lepo, tako treba. Bilo je pitanje da li da kupujemo neki Canon ili neki... Majde bre, kakav crni kanon, brate, nema, to je zastarala matematika, brate. Sony, i to je dobro, ovo je novo, stvarno, imate Sony, imate Panasonic, imate Fuji i Nikon. Kakav crni, brate, kanon, nema to pojma. Šteta toliki objektivi da se ne iskoriste. Brate, ovo? Ma daj, brate. Znači, ovo ću ja da kupim za mene. Pa daš ovo možda? Ne, nikad. Ne sme da ga prodam. Ne, nemojte. Pa mislim kad I brate, i očuvana ti oprema, to mi se sviđa. Znači, kažeš da dugo radiš, brate, ovo si izgleda kao da je novo jebote. Čuva se sve to. Vrh i treba, tako. Čisti se redovno. Brate, ludilo. Znači, to ni ja ne radim jebote. Vrh. Vojnička disciplina. Ba, jeste, dobro, da. Ništa, brate, šta još imaš? Ništa, ti si, kaži mi, ti si teo da me pitaš, aha, imaš dronče. Mavic Mini, kupljen čisto ono, radi zezanja. To. Ali dobro. Za na more. Da vataš žene ovde po Vrnjanke, da vataš ovde po publike, da vataš ovde po kraju. Vrh, brate. Ja, kulicki dron, brate. Znaš da prvi put vidim ovaj dron. Close up. Lepo izgleda. Jebote, hoću ti ponovim nešto. Ovako, okej. Ja, vidi kulicku.
Ludilo. Ništa, brate, kaži mi, sviđa mi. Mnogo lak, brate, mnogo Lak, tiraš, da. brate, ovo igračka. 250 grama. 200? Sa baterijom, naravno. Brate, ovo igračka koliko leti, od 2 minuta? Ne, 30 minuta. Pola sata. Ne mogu da verujem, jebote. Znači, ne mogu da verujem, brate, ludilo, znači, ovaj dron... To je kombo paket sa 3 baterije. Šta je ovo, Mavic... Mavic Mini. On ima samo automatik, beše... Ne. Ima i manual da biraš. Da, manual. Vrh. Kaži mi, ti si teo nešto da me pitaš, bio vezano za foto i za video. Ajde, ne znam još koliko vremena imamo, još koliko nam je stalo, još 2 minuta. Ajde, možda bi mogli da napravimo jednu pauzu pa da nastavimo dalje. Pa evo, s obzirom da smo kupili ovu ovaj mirrorless Nikon Z6. Dobro. Kako ja sad sa fotografije da pređem u video, u filmmaker da... Brate, dobro pitanje, stvarno interesantno. Pa znaš kako, najbolje, prva stvar koju bi trebao da znaš, ako hoćeš sa foto na video, to je da budeš, da znaš kompoziciju, da savladaš malo cinematografiju, da imaš osjećaj za kadar, da znaš jednostavno šta u kadru treba da bude, šta ne treba da bude i moj savjet je da se posvetiš montaži, jer ako mnogo dobro budeš radio kadrove, sve to cepo, svetlo, ludilo, sve to savladaš, a budeš montirao kao da si amater, to ništa neće da liči. Znaš, znači moraš da se posvetiš montaži, znači moraš da misliš, ti dok snimaš moraš da znaš kako ćeš to da režeš, da montiraš, da praviš reze, sve. To ti je mnogo bitno. Kao i u fotografiji? Da. Moraš da misliš na obradu. To. Mislim, jest da će žena da se razveda, od mene jevi ga. Ajde, nisi dao na ovo 6.000 evra, brate, koliko izdali pare za ovo? Šta misliš? Pa, košto je bio u ono vreme 1250 evra, veliki ron je bio 2250. Pa, brate, ovo izgleda novo, pa ste dali jedno 700-800 evra, a? Toliko. Ronin je polovan. Ne izgleda polovno. Jeste, polovan je. Čuva novo. Inače mi se... Brate, ovo izgleda kao da nikad nije ošafivan i kačan, ništa, znači nema pipa. Dečko ga je čuvao, stvarno. Dobro, to je lepo. Super, zadovoljni smo, Pa sam zadovoljni kako radi, jeste ga probali? Probali smo ga, mada treba još malo da ga da ga uklopimo, da. Mislim, kad pređeš sa Ronin S i Zijan Crane dvojka na... S babe na devojku. Ne, ja sam pričao kao meni u emisiji, znači mnogo je bitno da za ozbiljne radove mora da si ima dronin sa 2 ruke. Znači prosto, ne možeš da, brate, balansiraš telefon ovako, nego ćeš da ga balansiraš ovako. Da. Kraj, svake diskusije. Znači svake diskusije. Jer zato imaš 2 ruke, brate, a nemaš jednu. Tačno. Znači, prosto je. To i ovo nije isto. Jeste. Znači, stvarno nije isto. Znači, da ne zalazimo dalje u diskusiji. Pritom ovo je jasno, ovdje su jasno definisane ose. Znači, ide levo, ide, brate, u rolu i ide tilt. Na onom gimbalu, ti kad kreneš nešto malo da kosiš levo-desno, on krene da se gubi. Da, znam, nema šta mi priča. Evo ga, čujem. Krene da se gubi, ništa davno. To je Crane dvojka, brate. Lepo, brate. To koristimo za tezge, mislim, do sad smo koristili za sve, sad... Kako tvrdo. Dobro, ovo je lepo. Ovo je lepo. Iz iskustva kažem da je lakši od Ronina S. Lakši? Lakši. Za upravljanje. Što, kako, otko znaš to? Probao si S. A radio sam, da. I ovo je lakše za upravljanje? Da. Pa ne znam, dobro, nisam probao, mada isto, pretpostavljate isto. Gore, dole je isto, ali... Ali, brate, mislim da je tu sve do balansa. A šta ti muči? Koja je to razlika između Ronin S-a i Zinokrana? Ajde da čujem. Šta je tu šta je tu pa je pobedio Zimkan? Pa znaš kako, balans je lakši ovde, mislim, kad postavljaš kameru i sve to. Brate, meni treba da izbalansiram 2 sekunde. I meni treba 2 sekunde, naravno. Da. A zašto si? I na Ronin S mi je trebalo 3,5 sekunde gore, dole. Ali, s druge strane, Ronin S ima tu neku palicu koja vremenom, ja sam sa Ronin S-om sam radio, ajde da kažemo možda 30-40 svadbe. I onda kad ja stavim to na monopod, kad stavim gore, ja sam pokretni kran i krene kamera sama da ide levo-desno, to je zbog onog joysticka. Pa ti joystick ne pipaš kako ti? Ne pipaš, ali je on otišao i onda on sam krene, da. A čekaj, potrošio se joystick, šta? Pokvario? Da. A čekaj, ti... Na tom Roninu s kojim sam ja radio, da. Znam, ali ti na modu 1 ne radi joystick? Ne radi joystick, ali... Opet mrda. To nije do joysticka? Nije do joysticka, onda je do Ronina, ne znam. Do Ronina, tišao je motor. Ne znam šta je,
Otišao sam i ja od tamo, ali... Dobro. I tebi otišli motori onda. To je nešto do ronjena, da znaš, to se ne dešava. Lakši mi je No, jeste lak, mislim. Drugačije. Lakši mi je za posao. Dobro, pazi, ja sam pričao bio kod mene. Mali Ronin, jednoručni, služi za neke, brate, brze kadrove, gde možda ne mora toliko da se prati kadar, znači da se snima svadba, da se negde zavučeš, povučeš. Veliki Ronin je za neke precizne kadrove, za ozbiljne kadrove, kad nešto mora da bude na sredini, kad nešto mora da bude u mikromilimetar precizno. Da, tačno. Sve im ne ideš da radiš kolo srpskih sestara. Šta kačiš ti na veliki Ronin? Trenutno ne kačimo ništa, ali to je dobro pitanje. Šta ti nama preporučuješ za... Koji monitor nam preporučuješ za... Monitor imaš one male kao ja što imam onaj Filverl DS5. Oko 100 evra, 150. To zakačiš ovde gore, cap, mali je gimbal, sličan je, mislim da je prsten je isti kao moj, tu zakačite monitorčić i cepate, znači. Biće vrh. Sad mi imamo neku ideju da napravimo neku kako se zove, već to ima neki stručni naziv, ona pecaljka od ozgo na sajla da... Aha, Easy Rig, to je Easy Rig. Ne morate to napraviti, ovo nije mnogo teško. Ne zbog težine, nego zbog... Stabilnosti kadra, da. To nije za stabilnost, to je samo za težinu. Jer kad se to su stvari koristilo samo na velike produkcije, znaš, kad je veliki gimbal, Movi Pro tamo, Ronin 2 od 10.000 evra i kad imaš kameru Ari neku bolesnu, znači to jednostavno, to je teško, znači to ima 12 kila. Taj Easy Rig, ta sajla, taj ranac što ima šipku, to se gore podesi i zategne se lepo na oprugu, koliko imaš kila kameru, on toliko povlači i kad pustiš, tebi uvijek gimbal stoji tu. Znači to služi da tebi je lakše. Da ti samo upravljaš gimbalom, ne da ga držiš. Da. Znači tebi za ovo ne treba ti Easy Rig. Jer ti ovdje stavljaš malu kamericu, znači ovo ne znamo ništa. Ovo je... To nema pojma. Ne, ovo je 6D1. To možda je Sanja na gimbal, pošto nema autofokus. 6D Mark II. Ovo je prava svadbarska mašina. Jeste. Tako. Jeste. Znači 70, 24... 24, 70 na 2.8 završava sve. Bam. Znači ovo je samo da se štekće. 6D Mark II. 6D Mark II. Da, to je to. Pa mislim, do sad smo sve one klipove što se vidio, sve smo radili tim aparatom. Dobro, vrijeme je da promenite, kvalitet videa. Jer se vidi da je Canon iz 2014. Vidi se, pa dobro. Mislim, ne znam koje godine kameram. Vidjet ćete, ta Nikon će da promeni priču. Ovo je u rangu GH5. Nikon, slušajte, Nikon. Pazi, Nikona samo... Brate, daj da ga malo poprskam, brate, za blagoslov. Vatreno krštenje, a? Za blagoslov, dobro. Ali živjeli, braćo. Hvala vam što ste me zvali, da se družimo. Se živjeli. Hvala i tebi što si došao. Uvek. Znači, drago mi je to što radite, što snimate, bukvalno vi ste varjanski Rio-ti, bukvalno. I baš mi je drago zbog toga. To je kompliment. Baš mi je drago zbog toga. To je skroz i profi. Profi je što delite iste neke vizije i ideje i neki isti fazon. Furate i hoćete da furate. Da, hoćemo. To. Dobro i treba. Pazi, ja nisam ništa izmislio, znači ja ovo što sebi kažem, to ništa nisam izmislio, znači ja nisam bogom dan. Nisam isto toplu vodu. Ja sam to se učio od nekih ljudi iz sveta, znači od svakog sam po nešto uzimao dok nisam našao ono što meni odgovara i meni to prija i to je to. Znači ja sam mnogo stvari prošao isto dok nisam usavršio neke tehnike kako da pregovaram s ljudima, kako da tebe ubedim da sam ja dobar, da sam ja za tebe. To je isto tvoj zadatak. Pa to je vjerojatno isto kao kad momak i devojka hoće da se spanđaju, kad ne pokazuješ nikakvo interesovanje, ona je tvoja. Ako se cimaš mnogo, onda tvrdi pazar malo. Pa to. Verovatno je tako, mislim. Jeste. Sipa mi rakiju, nisam mislim. Braćo, ajde, živjeli. Drago mi je što ste me ugostili, što sam došao kod vas. Drago nama što si došao. Ajde da tucnemo. Ja sam spremio neke poklone za vas, jeste da kapa od Deda Mraza nije kod mene, ali evo da vidite, spremam se mali, skroman doprinos za vaše preduzeće. Ovako je 3 lepe trake. Jedna traka za tebe, za ako voziš dron ili ako imaš možda neki stan. Da imaš da zakačiš ključeve, da zakačiš Passata ili Alfa Romeo, zavisi što radiš. I treća traka neka bude za dečko koji vozi dron, treba mu nešto za kontroler i to. Evo ovako, da te odmah prekrstim. Kako treba. Sad treba ono naš kao. Čekaj, ja da zakačem ovdje. Amin! Zakači lepo to.
Hvala ti, Super, brate. ajde ništa, ajde još jednom samo da se Ajde, još jednom potukamo da i da kažemo. kažete za kraj šta imate, znači koja je vaša, ti si popio, bože, šta bi preporučio mladim filmmakerima i ljudima koji tako počinju ulaze u sve ovo i koji su iz, na primjer, Kruševca, Vranja, koji su kao mi, eto, ono. Vi ste u neku ruku Vrjanski Rioti, bukvalno. U neku ruku. Da, radi ono, voli ono što radiš, oprema nije toliko bitna, to ide vremenom. Budi svoj i budi kreativan. Čekaj, aj sad ću, molim te smijem si dvojke, brate. Ajde, ja sam tebe pitao, ti sad kaži, ajde. Ne mogu. Ajde, 3, 4 sad. Nemoj to. Ajmo, to kaži za kraj, šta imaš? Pa ništa, za sve nove kolege koje će da rade ovaj posao, radite ono što volite jer jedino to je ono što vam ostaje sutra. Kako ono kaže bole, to si malo... A, bole. Rekao, bole, šta kaže bole? Ne može mehanički, brate, Da. mora da voliš. Mora da voliš, ne može mehanički, moraš da voliš. Kaži ti za kraj, šta misliš, ajde? Budite svoji, imajte svoj stav i budite kreativni. Da, kreativnost je baš... U Vranje nema laganje, vidimo se!